Nastavak prekogranične saradnje naravno se nastavlja, kao što ste rekli, projekat 21. i 27. će biti u pozivu od ove godine, s obzirom da je počelo se sa prezentacijom ovog projekta u novembru prošle godine, kada smo imali preko Zoom aplikacije jedan radni, odnosno prvi radni sastanak sa svim relevantnim subjektima koji učestvuju u prekograničnoj saradnji sa Republikom Bugarskom. Međutim, još uvek, s obzirom da se nalazimo u COVID sistemu i da je prošla godina bila kako znamo da je bila, još uvek nisu opredeljeni pozivi u smislu oblasti koje će biti opredeljene za apliciranje za nove projekte. Bila je prezentacija svega onog što je potencijalno moguće u zavisnosti od interesenata, od budžeta, od fonda koji može da bude opredeljen za određene projekte, tako će se i lokalne samouprave, nevladine organizacije i svi oni koji imaju prava da apliciraju za programe prekogranične saradnje se i prijaviti i opredeliti. A što se tiče projekata koji su bili do 21. godine, u hotelu Ana Luks je predno mesec dana održana i poslednja sesija programa, odnosno poziva koji se odnosio na turističko preduzetništvo. Taj projekat je ostvaren u dogovoru sa opštinom Vidin i on je i realizovan u smislu da su sredstva obezbeđena i da će naši potencijalni mladi ljudi koji žele da se bave turizmom, turističkim preduzetništvom, moći da iskoriste lepote Stare planine i naše okoline i da sa sredstvima koja će se uplatiti svima koji su aplicirali, da pokrenu sopstveni biznis.